Predlog odluke o završnom računu grada Kragujevca za 2018. godinu utvrdilo je i uputilo Skupštini grada Gradsko veće. Predlog su razmatrali nadležni odbori čiji je izveštaj dostavljen odbornicima u materijalu za sednicu. Izdvojenih mišljenja na odborima nije bilo. Opozicija je bojkotovala rad Gradske skupštine izuzev odbornika SPO-a i LDP-a. Odbornici LDP-a su povodom usvajanja završnog računa naglasili da suštinskih problema nema, ali pošto tačka o završnom računu omogućava odbornicima da na ovu temu komentarišu bilo koji problem, lokalni posao ili pojavu, izabrali su temu o komarcima. Ono što se desilo u gradu Kragujevcu, to je samo uvod sa onakvim stanjem i količinom komaraca nije se desilo u istoriji Kragujevca. Verovatno postoje argumenti, obrazloženja, nije mogla trava da se pokosi blagovremeno, bilo loše vreme, padala kiša, nismo mogli da zaprašimo na vreme, nismo mogli dovoljno brzo, nije bilo vreme. Molim. Tema je završni račun. Ja vidim da vas završni račun ne interesuje uopšte. Pa ću onda kao i ja, kao i vi, da govorimo o komarcima. Građani Kragujevca vrlo dobro znaju kako se u Kragujevcu živi. I vrlo dobro znaju da kakav je život u Kragujevcu, takva je i gradska uprava, takav je i budžet grada. Znači, u tim teškim uslovima u kojima se u Kragujevcu živi zadnjih 20 godina, treba da se napravi nešto što će da odskoči i da pokaže da smo mi evropski grad koji živi po najvećim svetskim standardima. Pa ne može, mi moramo se protegnemo onoliko koliki nam je guber. U skladu sa tim, mi malo po malo, korak po korak, izvlačimo Kragujevac iz krize. Na 25. sednici Skupštine grada usvojen je između ostalog predlog o mreži javnih predškolskih i školskih ustanova na teritoriji grada. Izmenjena je odluka o taksi prevozu, a doneti i set odluka o osnivanju svih ustanova kulture u Kragujevcu i svih javnokomunalnih preduzeća. Predlog odluke o davanju saglasnosti javnokomunalnom preduzeću Šumadija o dugoročnom investicionom kreditu u vrednosti od 4,5 miliona dinara za nabavku vozila i mehanizacije i izgradnju javne garaže izazvao je burnu raspravu. Vi meni pričate, poštovani Kragujevčani, investicija će sama se vratiti. Pa ne, naravno da će sama se vratiti. Parking je profitabilan. Ne, super. Ali ne mora da košta 3 miliona evra, možda košta 1 milijon evra. 2 miliona evra viška vrednosti koje stvori parking servis. Možemo da uložimo u te puteve koje nemajte. Budite ozbiljni, gospodine Momčiloviću, ste zamenik gradonačelnika. Arčite pare građana Kragujevca. Gospodine Drugutović, ono što mi planiramo, odnosno što planira javno komunalno preduzeće Šumadija da uradi ovde, jeste sve ono o čemu mi pričamo od početka ove sednice, govorimo o asfaltu, govorimo o ulicama, pa da, jednim delom se zato i kredit uzima. Kredit se uzima i da bi se nabavili smećari, da bi se nabavila ona vozila za obeležavanje kolovoza, i finišer za asfalt, i glodačica za asfalt, i tri valjka, dve ICB mašine, bager i na kraju i ta javna garaža koja je preko potrebna svima onima koji žive u centru i svima onima koji dolaze u centar. Kredit od 4,5 miliona za sve ovo nije preskup i nije veliko zaduženje. Mi ovo zaduženje dobijamo da otplatimo kroz 10 godina, pri čemu imamo 2 godine grejs perioda. Kada smo uzimali veliki kredit koji smo hteli da vratimo sve ono što su naši prethodnici zadužili, tada smo imali njihove priče, njihova saopštenja, javno zabrinuto, zgradi u krizi, likvidacija, ne znam, kolaps, nećemo moći da plaćamo plate zaposlenima, neće moći grada funkcioniše, kad dođe prva rata biće potpuni kolaps. I šta bi? Došao decembar, došao januar, februar, mart, april, maj, jun, juli, sve ide normalno, sve se isplaćuje dan, svaka rata kredita se isplaćuje dan, Rino program se isplaćuje dan, nikom plate ne kasne, još stižemo da investiciju ulažemo i da preuzimamo one obaveze koje možda nismo planirali da preuzimamo sad, kao što je zdravstvena medicina rada, nismo planirali elementarnu nepogodu, imamo novci za to, i gde je kriza, gde je nemogućnost da se otplati nešto, ali najlakše tako ko oni kažu nešto za govornicu pa onda pobegnu. Većinom glasova odbornici su se saglasili da se javno komunalno preduzeće Šumadija zaduži, jer kako je objašnjeno na sednici, posle reorganizacije i racionalizacije u gradskom komunalnom sektoru, banke su procenile da je ovo preduzeće kreditno sposobno i da može da vraća dug. Inače, data je saglasnost da Šumadija podigne i kredit za finansiranje investicionih projekata, kao što su rekonstrukcija zelene pijace, uređenje 4 gradska groblja i postavljanje 100 autobuskih stajališta.